Ovo je lek za sve bolesti. Doktor Branimir Nestorović je otkrio da svoje zdravlje održava primenjujući recept svoje babe. Ona mi je govorila, svako jutro čim ustaneš uzmi slatko, popi kafu, pa rakijicu. Objasnila je da se slatko uzima, da se sve bakterije skupe oko slatkog, kafu da bakterijama zamračiš, da ne mogu da pobegnu mrak, onda ih potamaniš rakijicom, objasni doktor Branimir Nestorović gostujući jutarnjem programu TV Happy. Na tomu je voditeljka emisije Katarina Korša uz osmih rekla, to nam recite doktore, ti recepti nam trebaju.